meditacija, demistifikacija, gravitacija, kao inspiracija, gravitacija. Ako nekada u životu sve stane, i posao, i ljubav, i odnosi, onda se pitate koliko sa tim ima veze retrogradni Merkur, koliko horoskop, a koliko je sve to sudbina i splet okolnosti. A da li ste nekada pomislili da na sve to uticaj imaju i prošle generacije i naši preci? Da li postoji i kakva je veza između problema u sadašnjosti sa problemima iz prošlosti? Koliko ta nevidljiva odanost utiče na sve ono što nas čeka u budućnosti? Da li ono što se nalazi u našoj podsvesti, ono što je duboko u nama i što ne vidimo, ima ponekad jači uticaj na naše životne odluke za koje mislimo da ih svesno donosimo? To će biti tema ovog podcasta, a o tome govori moja gošća, diplomirani pedagog i terapeut porodičnih konstelacija, Jasmina Kosanović. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što pričamo na ove teme, hvala što si danas sa nama u podcastu Gravitacija. I moje prvo pitanje tebi, evo sad sam te rekao, taj retrogradni Merkur, pa se mnogi bave time, pa se bave horoskopima. Nekada se ovom brzom, savremenom svetu čini nam se da se problemi sporo rešavaju, da nam ništa ne ide, da se vrtimo u krug. Zašto se nama čini da je život komplikovan i težak? Da li je on stvarno komplikovan i težak ili nam se to samo čini? To je, može se posmatrati iz različitih uglova. Prvo, da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam u tvojoj emisiji i da se nadam da će tvoji gledaoci iz ovoga stvarno izvući neku poruku u našoj zajedničkoj razmeni. A kada se tiče tog pitanja da li smo mi komplikovani, ko je komplikovan, a ko je jednostavan, ja bih rekla da život sam po sebi jeste jednostavan, a da sam čovjek jeste složen. Ne komplikovan, nego složen, zato što smo višeslojni na različitim nivoima i onda shodno s tim perspektiva nam izgleda da je veoma složena. S obzirom da je život sam po sebi ima jednu dinamiku, znači malo smo gore pa smo malo dole, a shodno s tim imamo uticaj velikog stresa koji je nekada bio realan stres, a sada mi živimo u stresu kao stanju, što i tekako utiče na pojedinca i možemo reći da stres zapravo je jedno trajno stanje, da je naš nervni sistem non stop pod nekom vrstom napetosti i u skladu sa tim, znači, mi ne možemo da se zaustavimo, to sve utiče na to da mi izgubimo kontakt prvenstveno sami sa sobom, a onda da izgubimo i kontakt sa celim svetom i da se na neki način i otuđimo. Tako da savremeni život, da, brzina, mediji, sve ovo što nas stimuliše dodatno, nas na neki način odvajaju od samog sebe, ali to nije opravdanje da se ne vratimo sebi. Da. E sad, u najavi sam rekao terapeut porodičnih konstelacija. Ja sam u pripremi ovog podcasta tada bio tvoj gost i prošao sam porodične konstelacije u 3 dana, pripremajući za to, i sada, evo, ja sam samo radoznao, ne bi da ja pričam, pošto moraš ti, šta su porodične konstelacije. Moj utisak posle svega toga je bio da mi stvari koje mi nisu bile jasne, postale su jasnije, a ono što sam mislio da mi je jasno, više mi ništa nije bilo jasno. Tako da, ajmo za početak, šta su porodične konstelacije? Inače, je jako teško objasniti porodične konstelacije. Stvarno, mislim da je uvijek najbolje, i ja to predlažem ljudima, da dođu da imaju svoje lično iskustvo. Ali ako pričamo o porodičnim konstelacijama kao jednoj metodi alternativnoj koji je priznat od Ministarstva zdravlja Republike Srbije, on je skup različitih psihoterapeutskih pravaca, ali nije psihoterapija. To je ono što je jako važno da kažem. I zapravo osnivač porodičnih konstelacija je Bert Hellinger, Nemac. Posle ćemo nešto reći o njegovom životu i koliko je zapravo uticao da se iskreiraju porodične konstelacije, ali da kažemo da u osnovi porodične konstelacije jeste da
svako bude u svojoj matičnoj ulozi. Šta to znači? To znači da je mama mama, tata tata, dete dete. Ovako kognitivno, kada bi mi razgovarali, svaka porodica bi rekla, pa da li ja jesam otac, ja jesam majka, ja jesam dete. Ali kada pogledamo na nesvesnom i energetskom nivou, mi možemo vidjeti da u većini porodica, nažalost, nismo svi u svojim, na svojim mestima kojim treba da budemo, a razlog za to jeste zato što ako moja majka nije imala svoju majku, odnosno nije mogla iz nekog razloga da je bude posvećena na taj način koji je potreban, teško da će ona moći, na primjer, meni da da to ono što je meni neophodno kao ćerci, i onda u nesvesnom dogovoru zapravo se obrnu te uloge, odnosno dete postane roditelj svom roditelju, i to je zapravo ono što je gde nastaje disbalans, jer život treba da ide od predaka ka roditeljima, odnosno ka detetu, a ne obrnutim redom. To je jedan normalni tok. I da li onda sa tom naukom Bert Hellinger došao, ili on tu nauku negde pokupio i bio osnivač kasnije i utemeljivač porodičnih konstelacija? Bert Hellinger inače je tvrdio da on nije ništa novo otkrio, nego da je on napravio novi način integracije određenih znanja, tako da je on zapravo metod skup, mislim, ovaj metod se sastoji iz više različitih aspekta, odnosno njegovog uticaja na njegov život. Ja bih sad nešto rekla o njemu, ako može, da. Zato što je on se rodio u Nemačkoj 1925. godine, i ono što je zanimljivo, njegova porodica imala veliki uticaj zato što je bila religiozna. I to ga je na neki način sačuvalo za tadašnje kontekste istorije koje se dešavalo u Nemačkoj pod dobom Hitlera. Njega su tada, kao se, on imao je, mislim, 17 godina, proglasili kao jednu vrstu neprijatelja, i na neki način su ga, on je otišao, bio je vojnik, vrlo zanimljivo. Tri godine je bio u zarobljeništvu, gledao je sve te, je li tako, sva iskustva rata i Hitlera, i bez obzira na sve to, na njegov život je imao uticaj, on je od uvek želeo da bude sveštenik. I onda je posle tri godine, on je otišao, počeo da se priprema za sveštenički poziv, i s time se bavio 16 godina. Gde ga je odveo taj sveštenički poziv, jeste u Afriku, i on je bio u plemenu Zulu, gde je bio zapravo predavao kao sveštenik je bio, a isto takođe je podučavao omladinu, naučio je njihov jezik, totalno se implementirao zapravo u pleme i pratio je njihovu tradiciju, rituale i sve ono što je odlika te kulture. I nakon toga, posle, znači, nekih 16 godina, on je odlučio da to više ne zadovoljava njegov unutrašnji rast, i onda je krenuo putem, susreo se, znači, sa transakcionom analizom, geštalt terapijom, sistemskom porodičnom terapijom, primarnom terapijom, i sve je to zajedno, celokupan taj njegov put i život je uticao da se zapravo oforme porodične konstelacije, jer vi možete vidjeti delove iz svih tih pravaca zapravo u porodičnim konstelacijama. Da, on je rođen u to neko vreme, ajde, nastajanja Jeste. Tog zla Jest. Na prostoru Nemačke. I koliko je onda on svojim znanjem pomogao i pojedincu i nakon Drugog svetskog rata, posle velikih trauma, i nemačkoj naciji? Da li postoje te analize? Mnogo je pomogao samim metodom, pošto ovaj metod je prilično onako apstraktan. Neki ga ljudi mistifikuju i povezuje sa raznoraznim nekim, sa nekim raznim pravcima koje apsolutno nemaju veze sa tim. Ovaj metod je veoma egzaktan, iz ove perspektive teško je i objašnjiv, ali zapravo iz duboko nesvjetskog, energetskog i terapeutskog mesta, to je za mene čista matematika. Ono što je on doprinuo za svoj narod jeste da zapravo sav taj bol koji je učinjen i nepravda koja je učinjena može na neki način da krene ka putu isceljenja. Znači da jednostavno se žrtvama da prostor da postoje i da im se da mesto, i isto tako da se promeni tok istorije. Ne samo svom narodu, nego, znači, svom području gde je bilo mnogo ratova, mnogo ljudi koji su iz nekih svojih dubokih, nesvesnih, degenerativnih odrastanja zapravo donosili takve odluke da se uništi ljudski rod. Pa dobro, sad ne mogu da ne pitam. Slobodno, slobodno. Imajući u vidu da smo i mi prošli svašta od 90-ih godina, koliko je tako jedna metoda potrebna i našem narodu, imajući u vidu i ratove, bombardovanja, sve ono što su neki radili u naše ime na nekim drugim prostorima, koliko je onda
ta metoda potrebna i nama? Nama je preko potrebna, baš zato pogotovo Balkan je prepun ratova i posljedice su stvarno ogromne i dan danas živimo posljedice toga, nažalost. Ovaj metod stvarno mnogo, mnogo znači, ne samo za pojedinca, već i na tom nekom kolektivnom nivou, gde se trudimo da kroz to zapravo, kroz taj način unesemo, da priznamo stvari onake kakve jesu. To je ono što je suština, znači da istina sama onako kakva jeste, gola istina, izađe na videlo bez prepakivanja i da sa tog mesta napravimo neki dalji tok koji će ići ka životu, a ne na suprotnu stranu. Kakve su reakcije iz Ministarstva zdravlja? Rekla si na početku podcasta da je to priznata metoda. Da li je to samo slučaj u Srbiji ili celom svetu? Nisam u toku kako je u svetu, u smislu znam da se u konstelaciji priznate u Nemačkoj, to je prosto svakodnevnica, ima dosta u Grčkoj, ima u Australiji, ima u Americi, znači priznat je metod, sad ne znam što se tiče tog državnog, strukturalnog kako je, ali u principu je metod koji je itekako priznat u svetu i ne samo to, nego što je delotvoran, to je ono što je jako važno. E sad, mene u ovoj fazi razgovora interesuje veza između psihoterapije i porodičnih konstelacija. Kakva je, da li porodične konstelacije, evo da budem precizniji, nastaju tamo gde psihoterapeut stane ili se međusobno dopunjuju? Pa znate kako, ja nekako mislim da psihoterapija ima jasno izdefinisanu strukturu, jasno izdefinisane pravila i ona se, znači, isključivo, sa zavisnosti koji je psihoterapeutski pravac u pitanju, znači, fokusira na pojedinca u interakciji jedan na jedan. Kada pričamo o sistemskim porodičnim konstelacijama, mogu da kažem da postoje delovi psihoterapije, ali svakako, znači, nije psihoterapija, zato što se mi ovde bavimo poljem, koje isto takođe postoji u psihoterapiji i gleda se širi kontekst na nivou duše, kontekst na nivou predaka i onoga sistemskog što je u našem, je li tako, nesvesnom. Tako da, ja bih rekla da su oni međusobno nadopunjuju i prepliću, ne bi isključila ni jedan, jer mislim da ono što rešavaju sistemske konstelacije ne znači nužno da se isključuje psihoterapije. Ja baš uvek preporučujem ljudima da i je u životu, ne ili. A da li psihoterapeuti takođe pojedini preporučuju ili? Pa znate kako, kako su tvoje iskustva? Moje iskustva su da imam super iskustva sa svojim kolegama, da isto takođe kada prepoznam da je čoveku potrebna psihoterapija, da ga usmerim kod psihoterapeuta, ne da stavljamo neki problem u kontekst porodičnih konstelacija za koje porodične konstelacije ne mogu ih rešiti. Mislim, prosto su stvari koje ne mogu se rešiti konstelacijama, to je ono što je jako važno. Tako da imam jako dobru saradnju i uglavnom je to bilo međusobno, znači oni znaju da prepoznaju šta je ono za sistemske porodične konstelacije, ja znam da prepoznam šta je ono što je za psihoterapiju, tako da su uvek dobre iskustva. E sad, ima ljudi raznih koji imaju različita mišljenja i ja sam potpuno u redu s tim. Kao i u svemu, da, pa, da. Nema iznenađenja, da. I nema tajni. Ono što mene interesuje sada, koji je to tvoj lični moment kada ti odlučuješ da se baviš ovom temom u svom životu i da u tome budeš uspešna? Često sam se pitala da li sam ja to uopšte odlučila, na nekom svesnom verovatno ne, ali na nesvesnom definitivno jesam. Zapravo to je trenutak kada sam jako mlada ostala bez roditelja oba i mislim da njihova smrt i bolest zapravo je mene nekako navela na neka unutrašnja moja pitanja, prvenstveno zašto se to desilo u takvom vremenskom kratkom periodu, a onda i sve to što sam prolazila sa njima i sve prosto ceo taj proces me nekako pitala sam se zašto je to tako baš trebalo da bude, koji je tu razlog, jer uvek sam tražila, istraživački sam tip, uvek me je zanimao kako prosto čovjek funkcioniše, kako funkcioniše život i sa tog mesta sam krenula, prvenstveno da pomognem sama sebi. Tada sam već uveliko bila na studijama pedagogije i već na fakultetu se nekako nisam pronalazila u kom smislu, u smislu da mi je falilo uvek tog nekog konkretnog praktičnog znanja, a da je bilo dosta, jel te, kognitivnog znanja koje je
za mene apsolutno je značajno, ali više mi je uvek falilo to praktično i onda sam to na porodičnim konstelacijama zapravo i dobila to iskustveno znanje. Ono što osjećamo za mene je ono što znamo i ono što živimo je ono što znamo. Tako da u tom kontekstu zapravo sam krenula prvo zbog sebe, a tako je nekim okolnostima došlo da... I da li si na početku tog puta videla ovaj, ajde da kažem, sredinu ili kraj, gde si sad ili ne? Ne, nisi mogla ni da nagovestiš u kom pravcu te to interesovanje može dovesti? Ne, apsolutno nisam ni razmišljala da ću se ikada baviti svojim, iskreno. Ja sam veliki ljubitelj dece, porodice, to je nešto što me je ceo život, to je nešto što sam ja. Zapravo i mene pedagogija vodila ka tome, a sa konstalacijama i porodičnim, znači apsolutno prvo i kad sam krenula na edukaciju, nisam uopšte imala ni tu ambiciju da ću ikada uopšte, jer je za mene to bio jedan preodgovoran posao, gde plivate u veoma prostoru koji je veoma, kako bih rekla, apstraktan i možete da isklizate kad god. Iz moje perspektive tada kao učenika, kada vi prođete onda jedan niz edukacija i kad prođete neka iskustva, onda vi vidite kako to zapravo funkcioniše. Pa i dalje je ostao preodgovoran posao. I dalje. Više i dalje. Nisi učenik, yes. I preiscrpljujući posao. Jes. Uopšte... Učenik jesam. Da. Još uvek i bit ću do kraja života. E sad mi reci, kako te, da li uvek u tim radovima koji se rade na porodičnim konstelacijama, da li uvek istine nekako isplivaju, izlaze, kako se ljudi nose sa tim istinama i sa svim onim što vide? Ono što je dobro, a mislim da je značajno da kažem za porodične konstelacije, da samo polje, kada se otvori kod klijenta, ima samo regulativnu funkciju. Šta to znači? Znači da će se otvoriti ona istina, onog intenziteta, onoliko koliko sam klijent može, znači, zapravo da podnese. To znači ništa se neće otvoriti izvan granica što čovjek sam ne može da apsorbuje. Pa u kontekstu toga otvaraju se istine onoliko koliko smo mi zapravo spremni u tom trenutku. A isto tako postoje i neke istine koje se ne otvaraju s razlogom isto da nas zaštite. Tako da treba poštovati i jedan i drugi kontekst. E sad kada pričamo o traumatičnosti iskustva, same konstelacije su specifične po tome zato što vi zapravo imate priliku da postavite prostorno svoju nesvesnu sliku trenutnog problema koja je vaša tema zapravo. I vi sad tu nemate priliku mnogo da, kako da kažem, bežite, zato što je sve direktno suočavanje i taj prvi možda impuls jeste neprijatan, jer vi možda imate svest o tome da nešto za vas nije problem i da ste vi super, a da nesvesni deo, odnosno kroz predstavnike, zapravo pokaže da je drugačije. I to je taj jedan prvi šok s kojima ljudi sad svako reaguje na svoj način. Mislim, ja sam to video iz prvog ugla i ne bih da govorim o tome i pitam kako ljudi reaguju. Pa, da li imaju najbolje da ti to kažeš? Jeste, reaguju na različite načine, ali ne mogu da kažem, evo za svojih, da kažem sad evo 9 godina koliko radim, imam iskustva, možda je bila jedna do dve osobe koje odmah u startu rekla ne, to nije tako u mom životu, ne. Ali to je, i to je normalno, zato što je to prvi otpor, jer apsolutno nije jednostavno pogledati i suočiti se u taj nesvesni deo sebe koji određuje apsolutno 99% našeg života i sam taj prvi utisak da izlazi nešto što apsolutno nije prijatno, normalno da je čovek odreaguje na taj način. Ali samo iskustvo po sebi hoću da kažem da nije traumatično, zato što konstelaciji daju priliku da na telesnom, emotivnom i duhovnom nivou zapravo ta trauma koja postoji izađe i da bude integrisana. Samo je neprijatno iskustvo, ne mogu da kažem da je sad tu sjajno sve. Pa dobro, jeste, ja sad moram ja da se umešam sa svojim iskustvom, negde se stvori slika savršene pozorišne predstave, potpuno za mene neshvatljivo, a opet neke predstave ili nekog filma koji ima elemente horora u sebi. Da. Eto, to je ono što sam ja primetio i što mi je... I svog ličnog iskustva. To moram da kažem. Ja inače uvek ljudima kažem da je zato najbolje da dođu da zapravo vide kako to izgleda, da vide da li su oni u skladu sa takvim načinom rada na sebi, jer mislim da prosto nije to za svakog, ne zato što da je neko specijalan i nije specijal, nego prosto nije deo njegove prirode. A kad pričamo o ovim horror scenama, da ljude ne bismo stvarno doveli u to stanje da se plaši, to vam neprijatno je sigurno da kada vi dođete negde i kada vidite čoveka koji plače
i koji izbacuju svoj akutni bol u kome se nalazi, da sudeluju to je tome. Ali isto takođe meni je veći horor, iskreno, u našoj svakodnevnici gde prolazimo jedni pored drugih, a taj horor zapravo živi u svakom čoveku i onda se znači manifestuje slučajno, nesvesno, povređujući možda svoje najbliže ili možda u kontekstu poslovnog okruženja. To je mnogo gori horor. Da, da, pojedinac ide sam sa sobom ulicom ili gleda medije, učestvuje i ne deli ni sa kim, i sada dolazimo na tu temu. Sve se to radi u jednoj grupi. Jeste. Zašto se u tom segmentu ističe važnost grupe i zašto su uvek rezultati bolji kada su tu mahom nepoznati, ali možda i poznati, tu se već ljudi znaju između sebe, a oni koji dolaze prvi put, neke ljude vide prvi put. Tako je. Interesuje me ta važnost grupe. Da. Zašto je to bolje nego terapija tete-a-tete? A grupa, pa kao što možemo istorijski da gledamo, da grupe su imale različite uloge, jel tako, i ona može da ima destruktivnu, jel tako, deo svog realizacije, a može imati i konstruktivnu. Zapravo najvažnija je namera. Kakva je namera iza grupe? Ako je pozitivno, onda ćemo doći do nekih pozitivnih, jel te, transformacija. A u kontekstu porodičnih konstelacija, grupa ima i opšte u terapijskom smislu, generalno ne samo konstelacija, grupa ima neverovatnu moć da prvo pokrene celokupno polje, drugo tu dolaze ljudi sa različitim energijama, svojim ličnim, sa različitim kvalitetima. I kada jedna osoba otvori svoju temu, ono prvo što ima mnogo pari oči koji su svedoci toga, znači da nisu oni sami u tome kao podrška, a iz druge strane da to što oni vide stvarno jeste tako kako jeste, jer imate još druge oči koji isto to potvrđuju da vide. I onda je suočavanje još, da kažem, intenzivnije. S druge strane, da niste sami, jako je značajna podrška grupe. Znači, u smislu da drugi ljudi isto iz druge perspektive prorađuju istu tu vašu temu, samo na drugačiji način, da imaju se osjećanje, empatiju, jer gledajući tuđe priče, vi stvarno dođe vam prirodno neka pitanja u sebi, kao koliko sam zapravo zahvalan u svom životu, kakav je moj stvarno zapravo odnos sa mamom, sa tatom, koliko sam ja svestan sebe, kako ja dišem, da li sam ja tu, jesam prisutan. To su sve neka pitanja koje kroz grupu dolaze, to je jedan nivo, a drugi nivo je, konstelacije se odvijaju na više nivoa, znači individualni, to je jedan, da kažem ovaj predački, i kolektivni. Jer postoje neki radovi stvarno koji se tiču nekih osnovnih principa života definitivno koji utiču na kolektivan nivo. Znači svaka promena pojedinca zapravo utiče na tu kolektivnu, na kolektivnu nesvesno, i to je onda veliki značaj. Jer ja kažem ljudima da ljudi kada dođu u petak na konstelacije i kada odu u nedelju, sigurno će im se neka perspektiva promeniti i da će drugačije, barem će se zapitati ako ništa drugo. Da. E sad, kad pričamo o toj, o tim radovima, da li ti možeš nešto iz svog iskustva da kažeš, neki rad, ili sve to onako ostaje, ti to zaboravljaš? Čisto da ljudi imaju predstavu o tome kako bi to izgledalo na nekom primeru, možda davno zaboravljeno. Samo da kažemo neki primer da se ljudima objasni kako funkcioniše. Kako funkcioniše. Da. Suština znači... Možeš na nekom konkretnom primjeru koji je prošao. Eto, čisto da ljudi imaju taj osjećaj. Ok. U principu, konstelacije, vi dođete sa određenom temom. Na primjer, evo, jedna od tema je, na primjer, da ljudi dođu sa temom dugova, materijalnih dugova. I onda šta se dešava? Znači, to je grupa od 20 do 25 ljudi, znači uglavnom za vikend rade svi ljudi terapeutske radove, neki dolaze samo na učestvovanje. Kada dođe klijent, on znači sedne, mi uvek kažemo da je to vruća stolica, zapravo zato što je to neprijatno, a zapravo klijent tada meni govori šta je tema, onda mu ja postavljam neka pitanja koja prosto me zanimaju u kontekstu onoga što ja iz moje perspektive. I to drugi učesnici grupe niti čuju, niti znaju. Niti čuju, niti znaju. Onda sledeći korak jeste da klijent od postojećih ljudi koji su tu prisutni izabere predstavnika za sebe,
ko će njega da prezentuje i predstavnika za temu. Klijent, odnosno predstavnici, zapravo ništa ne znaju. Oni nemaju nikakve kognitivne informacije i to je ono što je zapravo... Znači, samo čovek sa problemom i ti znate šta se odvija pred vašim očima. Jeste. I to jeste jako važno, zato da nemamo upliti kognitivnog tog dela, nego je to polje se otvara i taj intuitivni deo, odnosno emotivni, zapravo izlazi na videlo. I onda se zapravo, znači, kad imamo tu osnovnu poziciju koja se postavi, kako se postavlja? Tako što čovek, znači, stavi ruku na drugu osobu i kaže u sebi, ti predstavljaš mene, za drugog čoveka ti predstavljaš moju temu, koja je ta i ta, i to je to. Ono što ja uvek kažem, znači da ljudi shvate da ljudi ne upadaju u nikakva stanja, niti su hipnotisani, moram to tako da kažem, zato što prosto ljudima to nepoznanica. Ono što se dešava u njima jeste da se dešavaju neke promene u vidu energija, emocija i tako dalje, i onda mi ulazimo u to polje istraživanja. Posle, ja kao terapeut zapravo, da kažemo na neki način po znacima navoda, čitam polje, odnosno uvodim znači određene elemente kao što su roditelj, otac, majka i vidimo u kojoj korespondenciji ta tema ima veze sa čim ili preci, ili zavisnosti sad šta je u pitanju. Ali uzela sam se za ovu temu dugova, to mi je jako specifična tema, zato što mi nikad unapred ne možemo da znamo, ni sam terapeut ne zna u kom smeru će ići rad. To je ono što je jako važno da se kaže. Znači, da tek kad polje otvorimo, mi pratimo polje tog čoveka, tog nesvesnog dela i zapravo dolazimo do uzroka. Gde je zapravo blokada nastala? Ja mogu da govorim o nekim uopštenim primerima, ali to ne znači nužno da će biti tako, zato što sam porodične konstelacije su fenomenološke, što znači da sve posmatramo kao fenomen, ne dajemo ni vrednostnu, ni moralnu, ni sud moj lični ili bilo čiji, nego znači ono što je tada prisutno, s time se bavimo. I na primjer u kontekstu dugova, obično iza te dinamike stoje da su preci intergeneracijski ostali dužni život nekome. Mislim, prosto znaš koliko u našoj istoriji ima da su svi naši preci ratovali i da su ubijali. Jedna od osnovnih zakonitosti porodične konstelacije jeste pravo na pripadanje, a to je da niko nikada nema pravo nikome da oduzme život. Šta to znači? Kada jednom se stekneš začet život, on postaje sastavni deo porodičnog sistema. Ako se bilo kojom načinom, silom, znači ugasi život, uopšte nije bitan način, to ima određene posledice. Dobro, ali sad kada govorimo o precima i opet se vraćamo na te ratne prostore, ovih naših prostora, ti preci nisu možda skorašnji preci, nego iz nekih balkanskih ratova, preci sa Turcima. Znači, učesnik ni ne zna da li mu je neki predak napravio neki zločin ili je... Ono što se dešava da ljudi znaju, ima ljudi koji dođu i koji znaju, tada nam je mnogo lakše, znači znaju da im je deda ili pradeda bio negde i da je ubio nekoga konkretno i tako dalje, i onda zapravo to kroz polje izvodimo predstavnika za sve te, da kažemo, žrtve i energetski se bavimo da se stvarno prihvati, oprosti, i neki put je to moguće, neki put nije moguće, znači to nužno ne znači da ćemo doći do razrešenja i nikada ne idemo s tom idejom da će doći do razrešenja, nego idemo da budemo otvoreni i da, znači, sam klijent, u zavisnosti od njega koliko je on otvoren da prihvati određene stvari, od toga zavisi i uspešnost toga. Tako da, eto, dugovi materijalni mogu biti dugovi nešto što se nasleđuje predački. E sad, taj, ajde nazovimo ga sad klijent, on dođe sa problemom dugova. Jest. I reši dugove. Dobro. Vraća se kod tebe, ako je rešio dugove sa nekom drugom temom, jel takođe stvari funkcionišu, recimo može da ima problem u braku, može da ima problem sa decom, da li opet dolaze i da li u stvari mogu da dođu sa nekom novom temom i da na isti način, posle određenog vremenskog roka, ne znam koji je to, da li postoji neki vremenski rok kada se te porodične konstelacije rade? Postoji. Znači, u principu, kad uradite jedan terapeutski rad, treba da prođe 30 do 40 dana da zapravo taj proces, da kažem, sazri. Znači, ne možete u tom periodu, ne bi trebali ništa raditi, možete ići na psihoterapiju, ali ne neke druge energetske radove. Zašto je to važno? Zato što na porodične konstelacije mi zapravo pokrenemo ovaj proces i tu se odigra jedan veći deo, ali posle ste i dalje, neki put neki procesi traju i po 6 meseci.
Tako da, u principu, mi to ne možemo da znamo koliko će to da traje, tako da je to važno. Porodične konstelacije, ja ne mogu reći, ljudi dolaze konkretno stvarno sa temama, ali u principu to je način upoznavanja sa sobom, istraživanja sebe. I kad pričam o tom radu na sebi, malo mi je ta reč nekako i opšte, kako bih rekla, preizvikana je u ovom periodu nekako i mislim da dobije neki drugi oblik. Ja bih nekako uvek pozvala ljude na to da ono idu u istraživanju sebe, da otkriju sebe, da vide da li to stvarno ono što oni žive su oni ili je to možda neka lojalnost mami, tati ili precima. I onda ljudi, s obzirom na tu potrebu zapravo da istraže i da se povežu više sa sobom, dolaze ponovo jer žele da ojačaju tu konekciju. Jer vi ste dva dana usmereni samo na sebe i tu možemo vidjeti istu dinamiku da je ljudima jako teško da budu prisutni i povezani sami sa sobom. Jako su velike tu frustracije, ali ja uvek kažem da je to jedan spa vikend za dušu, jer je to jedinstvena prilika da vi budete bez telefona, povezani i usmereni na svoj unutrašnji svet i da razvijete ponovo taj kontakt, odnosno da se ponovo konektujete sami sa sobom, što mislim da je jako značajno. Da, a kakva je struktura te grupe? Da li tu ima mlađih, starijih, srednje generacije? Mislim, ono što će neko reći već fraza, nikad nije kasno. Da li ima nekih ljudi koji su u godinama pa dođu tu jer imaju neku muku? Jeste. Dolaze i mladi i stari što se tiče starosne godina. Znači, od 18, ja mislim da imamo do 60 i nešto sigurno starosnih. To je taj period. Mislim, imala sam možda i jednu klijentkinju iz 70-80 godina da je bila, da smo radili konstelaciji koja je bila značajna, htela je nešto da uradi za svoju porodicu. I to je isto divno da vidite koliko ljudi ne odustaju od svog života i koliko žele da doprinesu svoje porodici. Jer ono što se dešava za konstelacije, mislim da je jako značajno, da kada čovek radi svoj rad, on radi ne samo za sebe, nego za ceo svoj porodičan sistem. I to je neverovatno kako jedan vaš potez zapravo unutrašnji menja celokupnu dinamiku oko vas. To je kao da posmatrate šahovsku tablu i kada pomerite kraljicu, znači sve se menja, celokupna se dinamika menja iz te perspektive. Tako su isto i porodične konstelacije. Znači vaša unutrašnja promena menja sve dinamike i menja se vaša realnost. Jer mi živimo ono što u što mi verujemo, živimo u našu unutrašnju realnost, ali to ne znači da je to stvarno zapravo naša realnost. Da, da bi kraljica došla na svoje mesto, mora da se smisli potez i da se nađe problem. Da li ti dođu ljudi koji osjećaju težinu svog života, a ne mogu da definišu šta je to? Dakle, ne mogu da definišu šta je konkretan problem, a nije im dobro u životu. Da li ti dolaze tako? Dolaze. Ne sa konkretnim problemom, recimo dug, prijatelji, posao, nego jednostavno sednu pored tebe i kažu težina jeste, ne mogu da definišem. Na koji način, ako nekoga vidiš prvi put, kako možeš da mu pomogneš? Da li možeš da mu pomogneš? Da li osetiš šta je njegov problem ili kroz neki razgovor od 15 minuta ili ga uputiš na neki drugi dan, pa tokom tog trodnevnog druženja na kraju ipak otkrijete njegov problem? Ono što je meni jako bitno da uspostavim odnos sa osobom koja dolazi i to se brzo dešava. Nije to nešto što zahteva puno vremena, ali dolaze često ljudi da ne znaju da definišu šta je ono što je zapravo muči u njihovom životu i tada je najbolje postaviti to kao, eto, na primjer, kao što si ti sad rekao, težina. Znači, mi onda postavimo težina, pa onda vidimo koji segment toga će zapravo se otvoriti. Iz toga izlazi onda i konkretna stvar. Tako je, ne bavimo se previše analizom, nikako, ali ono što ja nekako mi je važno su neke osnovne informacije o roditeljima i ono što u onom trenutku osetim da je bitno u polju, to prosto, ja ne mogu sad da objasnim kako ja to radim, ali to je nešto što je intuitivno i iskustveno, osetiš da trebaš da pitaš čoveka u tom trenutku da li to ima veze sa onim i uvek proveravate, znači ne tumačite, nego proveravate ono što osjećate kao terapeut, da li je to u korespondenciji sa samim klijentom. E, ono sad što mene interesuje, koliko je ta tvoja metoda u korespondenciji sa verom? Koliko ide u korak sa verom? Da li, kako...
Sa verom je i tekako u korespondenciji, sa religijom ne. To je ono što mi je jako važno, jer ljudi često dodaju tome baš veliki značaj i boje same porodične konstelacije. Čak u nekom segmentu i sam čula raznorazne neke insinuacije da u smislu da je to jedna vrsta sekte i tako dalje i tako bliže. Apsolutno to nema veze sa tim. To je ono što ja mogu da kažem iskustveno. A sa verom ima i tekako značaja, zato što samo ono što se dešava i način na koji se to integriše i način na koji dolazi do, da kažem, do razrešenja je ravno čudu. Koliko god imate metode i raznorazne terapeutske, kako da kažem, pravce i tehnike u tome, do isceljenja, da kažem, integracije onog bola koji čovjek ima u tom trenutku, to je uvek ravno čudo kako se dešava. I stvarno jeste u skladu sa verom, definitivno je nešto što je veće od nas. Ja jesam tu kao terapeut, kao posljednji član porodičnog sistema te osobe i kao provodnik, ali je nešto veće od nas koje apsolutno omogućava da se ceo taj proces zapravo odvije. Ta neka nevidljiva sila. Jeste, nevidljiva sila koja ne može se opisati rečima. Pa kao gravitacija, je ona neka vrsta nevidljive sile, niko je ne vidi, a funkcioniš. Tako sam ja to ljudima objašnjavala kako porodične konstelacije funkcionišu, baš to kad sam rekla da zapravo mi svi znamo da gravitacija postoji, a da niko neće da skoči sa trećeg sprata. A postoji puno stvari u našem životu koje je nevidljivo, koje utiče na naš život. Pa da. Lepo rečeno. Da? Mislim, lepo rečeno i zbog podcasta koji se zove Gravitacija. Više puta smo spomenuli, ja bih se vratio na to, važnost predaka, znači u celom ovom sistemu. I kada se taj predački poredak narušava, kako on funkcioniše, kako vi osjećate to? Mislim, šta je važno u tom lancu? Najvažnije pre svega, ja mislim, otac i majka. Jeste. U biti, znači, ovako, preci su mnogo važni. To je naše sidro, naš koren. I jako je važno da budemo povezani sa našim precima na konstruktivan način. Ono što je jako važno da kažemo da u prirodi čoveka je da je čovek lojalan. Lojalan je svom sistemu jer ima potrebu da pripada. Iako se mi rađujemo kao, jel te, sami, to je ono što je istina, i umiremo sami, ali u biti potreba čoveka kao ljudskog bića jeste da bude deo, jel te, porodice, sistema. I sad, pitanje je koliko se čovjek linkuje, da kažem, povezuje sa svojim precima u pozitivnom kontekstu ili u destruktivnom. Kako to funkcioniše? Ono što je bitno da, na primjer, ako postoji u predačkoj, da kažem, među precima postoji određena vrsta traume ili nekog gubitka, ona se, ako se ne transformiše, ona šeta, znači, do određenih članova porodice i on, na primjer, neko u konkretnoj materijalnoj ravni ima neki strah, a nema iskustva u ovom životu i ne objašnjuje strah. Prosto je to strah koji njega parališe. To se dešava da čisto potomci preuzmu od predaka neki teret koji nema veze sa njima, a obično preuzme onaj koji je najjači potomak, da to zapravo može da konačno transformiše, ili najslabiji, pa se onda to manifestuje, nažalost, kroz bolest i kroz smrt. Tako da preci imaju i te kako značajan. I sad ljudi kažu meni obično, pa kako to, Jasmine, mi nismo ni luk mirisali, a već kao snosimo posljedicu nečih tuđih dela i postupaka. I ja se uvek rukovodim onom šta posejete, to ćete da poženjete, i mi ne dobijamo samo posljedice, jel te, reakcije naših predaka, mi dobijamo vitalnu energiju, znanje, talente, veštine, izdržljivost, svašta nešto dobijemo od predaka. Znači, i ide sve zajedno u paketu, nije samo jedna. Kada pričamo o roditeljima, to je ono što je jedna velika tema i mislim da za ovaj zemaljski život konekcija sa roditeljima je itekako značajna. I naravno, svedočila sam da stvarno ljudi imaju i neprijatne, nepodržavajuće roditelje i da imaju neprijatne iskustva i dođu sa tom emocijom, jel tako, negativnom, ljutnjom. Da, ko ima narušen taj odnos ili sa majkom ili sa... Jeste, ocem, ili dolaze ljudi koji misle da imaju odličan odnos sa svojim roditeljima, a zapravo na energetskom nivou to nije baš tako. Ono što ja nekako pozivam jeste na da se nikad ne odustaje od povezivanja sa mamom i tatom u sebi.
Da će se ono materializovati u ravni ili ne, to je apsolutno, kako bih rekla, nije toliko ni bitno, koliko je bitno da stvarno budemo u ljubavi s majkom i s ocem. Iako smo imali izazovne odnose, to i postoji razlog zašto je tako i to je isto neki naš put prevazilaženja i rasta samog sebe. Ali da se seče ideje da možemo da živimo bez roditelja nepovezani, to nas vodi lutanju prvenstveno, verovanje i traženju novih ideala i projektovanju svega onoga što nam fali od naših roditelja u okruženju koje je oko nas. To je jedno veoma značajno sidro, odnosno da kažem dobar vetar u leđa da danas živimo ovaj život tako kakav jeste u punom potencijalu. Spomenula si u tvom prethodnom odgovoru isto jednu važnu temu, najslabiju kariku i nažalost smrt. Na ovim prostorima odlazak najmilijih nekako se prihvata, to jest nikako se ne prihvata, ili ako se prihvata, prihvata se jako traumatično, traumatično do kraja života. U nekim drugim kulturama to baš i nije tako. Da. E zašto je to kod nas tako? Zašto u nekim drugim kulturama to nije tako traumatično iskustvo? I kako je tvoje mišljenje o tome? Što se tiče smrti, moje mišljenje je da je to jedan prirodan tok i proces. Ako čovjek živi jedan ispunjen, živi život koji je zapravo za njega, da je živa svoju svrhu, da kažem, onda je smrt prirodna neki tok. Kod nas je stvarno, na smrt se gleda traumatično. Ja sam imala priliku da ispratim oba roditelja. To je za mene velika privilegija, iako bi rekao neko to je jedno traumatično iskustvo, za mene je to stvarno jedan veliki blagoslov, zato što sam imala mnogo spoznaje iz tog iskustva i da smrt ne mora da bude nešto strašno. A u našoj tradiciji se to dešava zato što imamo mnogo gubitaka. Žene su ostajale na ognjištima same bez muškaraca, morali su da postaju muškarci. Rađali su sinove i sinovi su preuzimali uloge svojih očeva. Razvila se jedna simbiotska, znači, povezanost. Ćerke su ostale večno gladne svojih očeva. Isto se razvila jedna simbiotska veza. I zapravo trenutak smrti kada dođe u našoj porodici, u porodičnom kontekstu, se aktiviraju svi ti gubici koji su bili intrageneracijski i zato to toliko deluje tog intenziteta. Mislim da zapravo to je deo naše tradicije i da to treba puno, puno vremena da se promeni kontekst same smrti ukoliko ljudi su spremni stvarno da pogledaju malo šire. Jer sama smrt za mene to nije kraj, za nekoga to možda jeste. Ja smatram samo da duša se seli u neku drugu ravan i da apsolutno je to mi koji zapravo ispraćamo ljude u tom trenutku, je jako na nekom dubokom nivou, koliko god to bilo je sebično. Mislim da toliko nekako im ne dozvolimo da taj trenutak bude, jer je sam taj trenutak po sebi veoma težak i za dušu koja napušta telo i dok shvati ceo taj proces je veoma težak. Zato i postoje u našem narodu takozvani 40 dana, zapravo koji su jako značajni u kontekstu, kada pričamo o ritualima, značajni da porodica na neki način bude u toj tišini, u miru i da može da na neki način otpusti dušu koja je zapravo deo porodičnog konteksta. Naprimjer, u Africi to je potpuno drugačije, umjesto tih 40 dana postoji zapravo, oni to naprave, sad ne znam da li je to kao neki štap ili neki njihov ritualni deo, osobu ostave da duša predstavlja, znači taj neki, da kažem, simbol njihov i onda zapravo isto posle određenog vremena, znači taj simbol na kraju oni rade s njim, imaju svoje neke rituale. Tako da razlikuju se od tradicije do tradicije, ali možemo reći da je smrt jedna vrsta novog početka. Naravno, u našoj prirodi jeste bol i tugovanje koje je ok potpuno i treba da bude tako. Najgora stvar je moguće je da potisnemo, da se odsečemo od tugovanja, jer tugovanje je veoma zdravo i prirodno stvar kada dođe smrt. Da, sada tu ostaje i ona tema da u nekim zemljama je dozvoljeno da ako je neko neizlečivo bolestan, da se porodica njega u bolnici isprati, da se ne muči, to je kod nas još uvek zabranjeno. U kom smislu nisam to razumela? Pa jednostavno da ugase se aparati, da date saglasnost, da više nije sa vama. Kako
gledate na to? Da li je to prirodan proces ili to je kod nas zabranjeno? To znam da je kod nas zabranjeno. Pa, znači, to je jako složeno. Mislim, ako je sam čovek to potpisao i želi da na taj način, to je sasvim nešto drugo. Ali opet, postoji prirodne zakonitosti kojima su na danas narušene. Jedna stvar jeste, znači, to poštovanje. To je znači da se svaka osoba prihvati na kakva jeste, bez obzira da se nama sviđa kako on izgleda, njegovo mišljenje i tako dalje. To je ono u osnovi da bi se došlo do odnosa. To su inače zakonitosti porodičnih konstelacija. Drugo je pravo na pripadanje, to je da ne može niko nikome da oduzme život, pa u kontekstu toga meni je to diskutabilno, znači iskreno u tom kontekstu da se neko ne muči ili muči. To su na duhovnom nivou veoma odluke koje po meni nisu jednostavne. Eto, možda bih tako rekla, ne mogu da se izredim ni za, ni protiv. U tu grupu spadaju i abortusi i pobačaji. Iz tog energetskog aspekta, znači suština je da se svim tim dušama da prostor da one postoje u sistemu, a ne da kažemo pa to je bilo tako ili da se ne da značaje tome u emotivnom smislu. Treći je hijerarhija, to jeste znači da mora da se zna ko je bio pre nas i ko su znači nam roditelji i gde je naše mesto. Znači mi ne možemo da, ako ne poštujemo hijerarhiju, ne možemo da imamo normalan tok u životu. I četvrto je ravnoteža davanja i primanja, a to je jako važno, isto da je zakonitost. Jedino je to, ne postoji ta ravnoteža kad su u pitanju roditelji deci, jer roditelji uvijek daju bezuslovnu ljubav svoje deci, a zapravo u svim odnosima, poslovnim, partnerskim, mora da postoji ravnoteža. Ako nema ravnoteža, onda ova druga strana postane ljuta posle određenog vremena. Evo, slušajući tebe sad kroz ovaj podcast, ne mogu da ne spomenem i jednu od mojih gošći, Mirjanu Bobić-Masilović, baš na ovom mestu, jer je ona rekla da čini mi se da savremeni čovek mora da uči neke stvari iz početka, da smo mnoge stvari učili pogrešno. Ja negde stičem sad taj utisak da mi mozak upotrebljavamo za određene stvari, ali čini mi se da kad slušam tebe sada i ajde kažem kroz tu njenu tezu, nisu uvek jedan i jedan dva. To je pitanje koje, kada pričamo o tim starim i novim znanjima, odnosno zapravo naše školstvo, akcenat daje na kognitivnom razvoju i to je ono što je nužno i ne treba apsolutno sankcionisati ni na koji način, ne treba otići ni u drugi ekstrem, ali ono što nam ne razvije jeste kritičko mišljenje. To je ono što je, mislim, da je jako značajno, pogotovo na ranom razvoju, kada pričamo o razvoju dece, jeste da vi imate taj alat u sebi da možete da procenite šta je ono što je dobro, šta je ono što nije dobro i šta je ono što je za vas značajno i što nije značajno. Znači, da ne budemo usisivači, jel, te informacije zato što je to tako neko rekao, jer i Bert Hellinger, to je njemu osnovno bilo, znači da mi ne prihvatamo informacije, nego da prosto ih istinu prihvatimo, ali ne informacije, znači da uzmemo uvek sa rezervom, da vidimo šta je ono što korespondira sa našim sistemom, da imamo taj kritički deo. I u tom smislu naše školstvo stvarno, kako bih rekla, zaostaje jer ne razvija taj deo. A ono što isto mislim da zaostaje jeste u smislu što nas ne uči da budemo povezani sa sobom i sa svojim emocijama koje su prevashodno jako važne. Posljedica današnjeg društva jeste zato što ljudi ne znaju da prepoznaju emocije. Vi sad kad pitate čoveka kako je, ja kada pitam čovjeka, on kaže dobro sam ili okej sam. Za mene okej ništa ne znači jer ja ništa ne znam šta to znači biti okej. Ljudima je teško zapravo da prvo definišu kako se osjećaju, drugo da prepoznaju koje su to emocije, a treća je stvar samoregulacije. Odnosno, kako da vi to što je u vama trenutno zapravo regulišete, da imate samoregulaciju svega toga što je vama, a ne da potisnete ili da se odsečete od toga. I onda kada pričamo o novim i starim znanjima, ja bih rekla da je lična odgovornost i da znanja, apsolutno stara znanja, barem ovo s čime se ja bavim, je jako staro. Znači, jako je staro i sve prisutno, samo što to nama nije dat kroz naš sistem obrazovanja, a nove informacije, kad pričamo o tom tehnološkom, to je nešto što ide jako velikom brzinom i definitivno tu uvek treba doškolovanje. Pa kako ohrabriti onda savremenog čoveka da prihvati to da nekada njegovim potezima rukovodi
podsvest, a ne ono što je svesno, ne ono što misli da pravi, nego da u dubini stoji nešto drugo. Zanimljivo je to da ljudi, baš zato kada nisu povezani s tim nesvesnim svojim delom, smatraju da neko drugi odlučuje umjesto njih. To je vrlo zanimljivo, znači ne znam, da odlučuje to, da odlučuje država, da odlučuje porodica u kome su se rodili, da odlučuju neki drugi školstvo. Možda mu je tako lakše ili nije svestan? Pa nije svestan, ali kad vi uđete u kontakt sa vašim nesvesnim i zapravo kada tu vidite šta tu sve ima, da je to jedna bašta svega i svačega i ne nekih baš lepih delova vaših ličnosti, onda vi zapravo onda imate snagu i imate mogućnost izbora i imate slobodnu volju. Jer kad vi ovladate sa vašim nesvesnim delovima, vi ćete onda biti, bit će vam jasno kakve su vam odluke, kakvi su vam izbori, šta je ispravno za vas. Ovako vi ćete stalno živjeti potisnuto nešto. A šta čovek treba da radi da bi to otkrio, da bi sebe okrabio? Postoje različiti načini. Jedan od načina jeste prvo da prihvatite sami sebe, a to je ogroman. Ja smatram da kada bismo bili na tom nivou da prihvatamo stvari i život onak kakav jeste, da nam terapija ne bi uopšte trebala. Ali, nažalost, nismo na tom nivou. Neki ljudi imaju, ne možemo isključiti. Prvo je prihvatanje. Drugo je, znači, da nađete način kako da upoznate sebe. To je jako važno i svako ima svoj izbor. Nekome je to psihoterapija, nekom konstelacije, nekome su neke druge tehnike, ali je, ja mislim, neophodno da imate vođstvo druge osobe, da li je to terapeut, neko ko je stručan, zato što mi ne možemo da budemo objektivni u sagledavanju sebe. Mi smo tu uvek subjektivni. Jasmina, šta predstavlja termin unutrašnje dete? O, taj sad termin toliko postao na ovim mrežama, gledam, toliko je aktuelan, ali pojam unutrašnjeg deteta je zapravo sva ona iskustva koju smo mi doživeli dok smo bili mali, i isto takođe u unutrašnjem detetu se kriju svi naši talenti, sve neke naše veštine, a moja praksa i iskustvo je pokazalo da za mene, iz moje perspektive prakse, unutrašnje dete zapravo je granica između duhovnog i materijalnog. Kao da je unutrašnje dete u nama zapravo vrata kako da se povežemo sa duhovnim i kako da se uzemljimo i da budemo, da živimo ovde u materiji. A ima to unutrašnje dete i neke traume, a ne samo kreativnost. Tako je, to unutrašnje dete u većini slučajeva ljudi ostanu, da kažemo, na neki način u nekim segmentima, da kažemo, deca, ne ostanu, nisu sazreli zbog različitih nekih neprijatnih iskustava. Pa ako smo doživjeli neku traumu, je li tako, onda taj deo nas ostaje zarobljen u tom unutrašnjem detetu i onda se on manifestuje u našoj materijalnoj ravni, dođe neka sasvim osoba koja nema nikakav vezu sa nama emotivnu i izazove na nas, odnosno trigeruju nam zapravo da ta trauma izađe i zapravo ljudi oko nas su naša ogledala. I to je ono što je neverovatno. Da. Da li ta ogledala, da li ti ljudi, da li postoji čovek bez trauma? Iz mog iskustva ne postoji. Iz mog iskustva, što ne mogu da kažem 100%, ali trauma može biti ne samo... Trauma je zapravo sve ono što je preko, što se dešava u vašem životu preko vaših granica. A granica za tebe i za mene su različite. Znači, nešto što je velikog intenziteta i što zapravo, znači, ide preko našeg sistema, razvojnog konteksta u kome se nalazimo, što mi ne možemo zapravo da apsorbujemo. Trauma ne mora, kad govorimo o traumi, ljudi obično to vezuju, znači, za veoma teške situacije, gubitaka, stresova, nesreća i tako dalje. Trauma može biti i vrlo jedna jednostavna situacija, to je, na primer, beba, mala je jako nemoćna, znači njeno samoregulacija njenog nervnog sistema isključivo zavisi od odraslog. Sve potrebe bebe zapravo zavisi od roditelja. Namirenost, hrana, dodir, znači i sada vi imate jedno dete koje zapravo roditelj pokušava da razume, ali tako i da oseti, i ako on, na primjer, nije na vreme dobio određenu zadovoljenu potrebu ili neko nije prepoznao da mu nešto prepozna, to za njega može da bude trauma. A šta bi iz tvog iskustva bila najveća čovekova trauma? Da li ona može da se izmeri? Šta je najveća čovekova trauma?
Pa ja nekako se ne smatram niti da imam pravo uopšte da pričam i ne znam ko to može da kaže da li je neka trauma velika ili mala. Pošto pristupamo čoveku individualno i svako iskustvo koje čovek ima koje je neprijatno je podjednako jednako za bilo koje drugo iskustvo traume. Znači ne možemo se mi stavljati u ulogu bogova i vrednovati da li je neka trauma veća ili manja. Ono što je čovekovo iskustvo je njegovo iskustvo i to, prema tome treba imati poštovanje, a ne praviti kategorizacije. Sigurno postoje traume različitih intenziteta, ali ne možemo reći da je ova veća ili manja. Ti svoj posao sigurno mnogo voliš, ali ja bih ga u svakom slučaju nazvao traumatičnim, barem sa onim što sam video, i ne bavi se mnogo ljudi sa tim porodičnim konstelacijama upravo zbog toga. Kako se ti lično nosiš sa svim tim događajima, energijama? Ipak imaš svoj dom, svoj mir, svoju kuću. Kada sve to završi, kako ti živiš sa tim? To je pitanje koje ljudi često imaju potrebu inače da mi pitaju, kako kao posle vikenda kad se završi, jer tu je velika količina stvarno oslobađanja različitih tereta koji ljudi prolazi i bolova. Ja mislim da prosto moj životni put je mene predodredio za to. Prvo, znači, jako neke životne situacije koje su zapravo mene osnažile i razvili neke moje kapacitete. Onda terapija i doživotni rad na sebi. Ne mogu da kažem da mene to ne dira, ali prosto razvijete jedan svoj, da kažem, mehanizam kako, gde počinjete vi kao ličnost, a gde počinje druga osoba, da biste stvarno mogli da obezbedite osobi siguran prostor da on ima na koga da se osloni tada u tom trenutku. A posle imam jedan ceo sistem svoj, kako se regenerišem, jeste, od mog psihoterapeuta, od konstelatora, gde idem da razrešavam svoje sadržaje, do nekih duhovnih tehnika, priroda, i ono što me najviše zapravo regeneriše, to je moja porodica, odnosno svi odnosi koje imam u svom okruženju, to je onaj, kako da kažem, melem za dušu. A sve životne priče deluju na mene tako kao na inspiraciju, pošto ja ovaj posao volim zato što mnogo volim ljude. I zato što verujem da čovek može da se transformiše kako god ima iskustvo i da može da izađe iz tog, kako da kažem, začaranog kruga destruktivnosti i destruktivnih odnosa, da može da izađe iz tog paterna. I svaki čovek za mene je jedno veliko bogatstvo. Svaki klijent koji se pojavi za mene nije, klijent mi je i suviše grupa reč, je jedna osoba, individua koja donosi sa sobom ceo jedan paket, ali jedno veliko bogatstvo i svaka interakcija sa čovekom za mene je privilegija, stvarno ogromna privilegija da budete u kontaktu sa takvom jednom osobom, zato što mene oplemenjuje kao biće, u svakom smislu te reči, bez obzira što se bavimo bolom. Jer sam svedok, pored toga, mnogog napretka. Ti ljudi koji napreduju, meni šalju poruke i dele sa mnom svoju sreću. Tu se vraća ta energija nazad. Znači, ja nekako ovo ne shvatam kao posao, ovo je za mene poziv, jer evo i sad se ježim, bila sam na nekome putu skoro i stiže mi poruka od jedne porodice, toliko sam bila ganuta, znači do suza, da se dešavaju neke promjene na bolje njihovom detetu koje je bilo bolesno. Tako da, kako da vam kažem, znači ovo morate da volite, stvarno da volite i da budete spremni stvarno da nekako jačate sebe da biste mogli stvarno da budete adekvatna podrška čoveku. To su lepše stvari tog posla. Sigurno si, evo za kraj, pokupila tokom svoje profesionalne karijere neke lepe misli, korisne savete. Pa te ja molim za kraj ovog podcasta da nešto što ti prvo padne na pamet kažeš i našim gledaocima. Da. Imaju neke rečenice koje me jako prate tokom mog života, pa ja bi to podelila, a imam puno uvida, mislim, pošto sam u tome svemu. Jedna je, ne može da svane pre zore, i to je mi je rekao jedan moj učitelj, Aleksandar Jovanović, koji je učitelj prane, i stvarno je tako. A to je strpljenje.
strpljenje i pravovremenost, znači da prosto određene stvari se dešavaju zapravo u određenom trenutku. Ne, za mene je jedan trenutak, za tebe je drugi i da treba da budemo strpljivi. A drugi je, bi se povezala sa mojom majkom. Ona je imala jednu želju, a to je, koju ja nisam razumela tek mnogo kasnije, a to je, pošto ona bila završila književnost i želela je da joj na spomeniku piše jedna rečenica koju želim da podelim danas sa tvojim gledovcima, a to je da je život lep kad živeti znaš i kad imaš s kim. I uvijek sam se pitala zašto je imala potrebu tu da napiše to, a onda sam vremenom shvatila koliko nas roditelji vole i koliko imaju jednu posebnu mudrost da nas podsjećaju iako nisu živi. Šta je suština života. I to je bila jedan od njenih načina da ikada nije tu, ona je tu i da nas podsjeća i da nas vrati na pravi korak i mene i moju sestru, tako da ja stvarno istinski verujem u tu rečenicu. I da neki put roditelji možda i njihovi postupci izgledaju kao da nas ne vole ili da možda ne znaju adekvatno da nam pokažu ljubav, ali to ne znači da nas ne vole. Jasmina, divan kraj za divan podcast. Hvala ti što si bila gost Gravitacije, hvala ti što si ukazala na neke nevidljive sile pored naše, kako se zove i ovaj podcast, i nadam se da se vidimo uskoro. A vama hvala što nas pratite i hvala vam što ste uz nas. Šta da vam kažem posle ovog razgovora? Sve ste čuli. Zavirite u prošlost, živite u sadašnjosti i bez straha sa pogledom u budućnost. Gravitacija, demistifikacija, gravitacija kao inspiracija.